U prethodne dve godine više od 70 samohranih majki iz Niša i okoline završilo je besplatne krojačke kurseve. Radionice organizuje Udruženje građana Liga 33, a glavni cilj je ekonomsko osnaživanje marginalizovanih grupa. Jelena i Svetlana su na tronedeljnom kursu naučile da samostalno šiju odevne predmete bez tuđe asistencije. U ovom ciklusu na kursu je bilo 10 polaznica i ukupno su imale 40 časova. Cilj mi je bio, pošto sam ostala bez posla u ovim godinama, da ja nešto mogu za sebe da uradim kroz taj kurs. Ako ne da se zaposlim, onda bar za sobstvene potrebe. To su neke sitnije stvari, mislim nisu sitne, ali su to stvari koje su bitne, pravljanje džepova, recimo, šivanje rajsfešlusa, to je nešto što nisam dobro znala, to sam usavršila, time sam zadovoljna. Samohrana majka Suzana Mišić je posle završenog kursa pokrenula svoju proizvodnju. Pre toga je živela od socijalne pomoći i dečijeg dodatka. Totalno drugačiji život, jer mogu svom detetu da priuštim sve normalno što nije mogao da ima ranije. Besplatne kurseve Udruženje Liga 33 organizuju uz pomoć resornog ministarstva, službe za zapošljavanje i organizacije HELP. Posle šića, znači, mi ih dalje upućujemo i na, pomažemo im da se zaposle ili da se osamostale ili im već nađemo neko radno mesto u nekoj radionici, ko šta bude želeo. Mogućnosti su im velike, mi smo tu da im pružimo tu neku podršku, da im damo smernice, da ih naučimo kako, kome da se obrate. I prosto dok ne stanu na svoje noge, tu smo za njih. Uskoro kreću dva nova kursa za šivenje za samohrane majke, na kojima će broj polaznica biti povećan na 20.